teniskih terena kraj Nišova od prošlog leta su u nadležnosti sportskog centra Pirot. Kako je tada najavljeno, ovaj sportski objekat će u nekoliko faza biti kompletno rekonstruisan. Prošle godine investirano je oko milion dinara. Prošle godine uradili smo rekonstrukciju jednog dela terena, nabavljene su nove mreže, nove linije, nov tenisit, koja je posljedna ta vrednost je bila nekde oko milion dinara i naravno bila je opravdana jer smo već prošle godine imali neke ozbiljne turnire i nadam se da će tako biti i ove godine. U toku su radovi na uređenju tribina duž svih terena. Isplanirali smo da ove godine rekonstruišemo, popravimo ovaj deo tribina. Sprovedene su sve procedure koje su bile neophodne da bi se izabrao izvođač i vrednost radova je negde oko nešto manje od 2 miliona dinara i bit će rekonstruisane tribine na svim terenima. Naravno, zadalje negde planiramo da sređujemo i ovaj zid koji nas deli od još jednog našeg objekta stadiona, gradskog stadiona, tako da eto, kažem, jedno po jedno, nadam se da će sve biti gotovo, jer su već, kažem, najavljeni određeni turniri. Posao je poveren preduzeću Soči iz Pirota. Betonski radovi već su završeni, sledi popločavanje behatonom i postavljanje plastičnih stolica kojih će biti oko 400. Kako Filipović najavljuje, tribina na terenu broj 1 biće završena do sredine maja, a kompletan posao do kraja ovog meseca.